Strange Star, Good Game Star, znači nevjerovatno šta je ova večeras, sunce ti poljubim, šta je ova večeras, evo kokamo kokice, čekaj stani kokamo kokice, znaš kako se kaže kokamo kokice, pre podne, popodne, Karo Kan, Sistemi, Burgije, čekaj stani F4, ne skakaš G4, LF4, može LF4, sviđa mi se, dođi gdje kivati, sad ćeš tu sunce ti poljubim, ajde išu datle prijatelj, išu datle leti. Moraš tu, dobro, sad možemo da igramo, na skakač F5, skakač G3, da promenimo celo tablo ako se slažeš, prijatelju, ajde da promenimo celo tablo ako se slažeš, treba mi za novim, uvek si volio titulete, ne znam šta se dešava, stvarno ne znam šta se dešava, čekaj stani pojedem jednom, jete, jel D3 da promenim i ovog, ne, čekaj stani da moram da znaš, i brska će da radi ovde, čekaj stani rolovano, jete, može li mašina da nađe neka poteza ili to ljudskog, pa ne znam, jete, ne znam, možemo, jedan je način prijatelje da saznamo. Izvini, molim te, jedan je način da saznamo, eti. Čak i stani sa idejom da se prebacim tu pa tu je. Znaš kako se kaže, sa idejom da se prebacim tu pa tu, izvini, molim te. Dobro, Grčić je Milenka. Grčić je Milenka prvi deo. Čak i stani polako, eti. Vidiš da me napadaju sa svih strana, sunce ti poljubim. Ko stignem nekako G4, vodit ću ga na more, to je sigurno. G4, ali L2 i G4, visiš tu, prijatelji, u nekim pozicijama, eti. Dobro, visi tu, ne visi nigde, eti. Čak i stani L2 sa idejom G4. Sa idejom G4, ako pojedeš, pojedem i pretim G4 da te uzmem figuru na sred tabla, eto. Dođi mi, intermajstore, izvini, imam pravo da pevam je. Pretim G4 da te vodim na more u doliću sekunde. O, brate, težak čovjek za saradnju. Opet pretim G4, dođi mi, intermajstore, još to volim ove sa titulom. A to je da pitam u babu, može samo genij neđe sekundu. A to je samo da pitam u babu, ide gačin došli kanal, 10 ljudi, išao da tleti. Može samo gdje nađe, da, to je samo da pitamo babu, eti. Prijatelj, ovdje će stvarno da pitamo babu, eti. Pazi što ti deki kaže, ovdje ćemo da pitamo babu kad se prebacim preko Ibarske na rolovano, eti. Ovdje ćemo, prijatelju moj, da pitamo babu, vrlo brzo, eti. Imaš li ti titulu neku, eti? A imam neku titulu, kako se zove, kokanje kokica prepodne, eti. I kokanje kokica popodne, eti. Fide majstor, za početak Fide majstor, pivo. Čak i stani tu pa tu, prijatelju, ova se partica, neće došli remen. Sreće pa danas nije utorak je. Sreće pa nije utorak. Sreće pa nije utorak. Kralj me na drugoj strani, ma koga briga bre. Ma boli me uvo za sve, ja imam svoje sne. Moj walkman je pod jastukom, zaluđujem se s muzikom. Ma boli me uvo za sve, čak i stani drži vodoje. Čak i stani, ma nema veze, pusti kralja. Bitno da ja prebacim Ibarsku magistralu, to je meni, znaš da kažeš, vrlo bitna stavka, čak isto ono još se pet, prijatelju moj intermajstorski, ova se partijica, veruj ti dekiju, neće završiti remijem je, u tikvu je, osvojio Bundesligu je, kralj, pa nije bitno što mu je kralj na drugoj strani, bitno je da dam uđe u igru, prijatelju, preko Ibarske narolovano, tako je intermajstore, Grčice, sunce ti poljubim intermajstorsko, imam pravo da mu kažem, visiš tu prijatelju, visiš tu prijatelju, visiš ko luster, prijatelju moj, i sad ću da ti pokažem, prijatelju, zašto sam ja postao doktor za šah, prijatelju. Sad ću, prijatelju moj, da ti pokažem zašto sam ja postao doktor za šah. Ne znam da sam ti pričao o nekim pozicijama, sad ću da ti objasnim. U više ovako da kažeš nekih stvari, zašto sam ja postao doktor. Ovaj će da uđe u igru jednog dana, prijatelju. LF4 i tako dalje, eti. U, lepa je. U, lepa protiv intermajstora. Prijatelju, ovaj ne može da uđe u igru za života, pazi. Za života ne može da uđe u igru. Znači, može tu, tu i tu i tu. Doktore, doktore, ajde reći šta mi je zaljubljena glava, ne bude da spava. Tako je, doktore, pa dođi kod doktora na podeseće vapa. Ne zna se koji lovac loši i sunce ti poljubim, ali ovo je definitivno drvo, sine, za sve pare, onako, veliko drvo. Tako je, grči se intermajstore. Gde ćeš intermajstore? Sunce ti poljubim. B3, a što nisam odmah B3? Pa odmah DNA B3 išao odatle, eti. Odmah DNA B3 išao odatle, eti. Čekaj, stani lepa protiv intermajstora. Stanem tu, razvuci pitu i samo ovako. Bacila je sve niz reku, ja ne mogu to. Good game, sir. Ovo se još igra, eti. Prijatelju, ja sam mislio da ćeš ti ovo da predaš, a ti ćeš ovo još da igraš je. Oprosti, izvini, u srcu mi mesta za još dva života i ljubavi 200. Montažno-demontažni radovi, by Dejan Tasev, utefteriši tamo, treba da utefterišiš. Pojedem ovde, prijatelju moj, koji su ti cipelice, broj, gric, gric,
izvini, još jednom gricko i micko je, još jednom gricko i micko, prijatelju, gdje ćeš ti šak da daš u 200 poteza, treba mi za novine, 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 samo vrati se, ne novo vrati, mami i tati, u lepo je ti. Alo, brate, mili, kakav si kralj, nisam kralj, zemljaču, nego kad ovatim ove sa titulom, to puca, prijatelju, pretim prijatelju ovdje, dođi mi Inter majstore, u što volim ove sa titulom, good game, sir, good game, dobra partija, gospodine, dobra partija, čekaj, stani, bre, polako, nisam kralj, nego sam običan čovjek koji koka kokice prepodne, popodne, ujutri, uveče, čekaj, stani, vidiš, kad nije čovjek mašina, kako se lakše igra, samo čuješ, vidiš kad zemljaču moj dobri, kad čovjek nije mašina, vidiš kako se lakše igraju neke pozicije, caranstvo 100, hvala, vidiš zemljače kako se, Henry 100, vidiš moji dobri zemljače kako se lako igraju neke pozicije, pa je DN LD3, pa DN sunce ti poljubim LD3, čekaj stani, ovo se neće završiti remijem prijatelju, prijatelju, čekaj stani jedan dok su kafani, čekaj stani prijatelju jedan dok su kafani, ako rolovano, ako vratiš, pojedem, tu poziciju opet nikom ništa, ume samo da se dere, on je lepo rekao, ume samo da se dere, čekaj stani ovako, šta pije kafana, je plaćen za sve, postao sam neko igrom sudbine, da pe dva, 100 puta 10, hvala, crnanstvo 100, hvala, rolovano, prijatelju.com, prijatelju moj, joj što volim ove sa titulom, izvini, imam pravo da pevam, čekaj stani tu, visiš tu, prijatelju moj, F3, vrati se, ne navrati je, ili imam pravo da pevam je, oprosti, izvini, mogu tu pa tamo, nikad nisam znao s koje strane, pazi, nikad nisam znao s koje strane, da li levo ili desno, ili desno pa levo, pazi, nikad nisam znao, se prepakujem, običan kralj koji kokaš kokice, običan čovjek koji koka kokice, gospodine, običan čovjek koji koka kokice, kaže, gospodine, čime se vi bavite u životu, pa kokam kokice, prepodne, demontažno-montažni radovi, popodne, ujutru vodim ljude na more, i tako dalje, ne znam da sam ti pričao, i tako dalje, vidi ovo, napade me čovjek, sunce ti paljivim, ipak bolje tu, eno dole u kafani moji drugovi, vino piju i pevaju, mene čekaju, i tako dalje, ipak je bolje tu pa to, čekaj, stani da protrljam, sunce ti dene ne protrljeno, čekaj, stani, vidiš da će zemljak da me vodi na more, zemljače, može ti ja dan jedan išo datle, je li prijatelj, malo išo datle, tu, neko te zove tu i onda će tu da visi u nekim pozicijama. A šta se dešava tu? Šta se dešava prijatelju moj ako ja, kako me Bog dao, a dao me Bog za neke pozicije, stanem tu, pretim SD5, da ti šartem potes, G5 hoćeš kafu? G5 hoću kafu! Čekaj, stani tu, visiš tu. Prijatelju, čekaj, stani tu, visiš tu, u nekim pozicijama. Čekaj, stani, prijatelju, tu, visiš tu, hoću to da promenim i G6 išao datle. Reci konju, išao datle. Koristi ono, ako napraviš pretnju u nizu, pretnju će da pogreši, kad sparao je ti. Pa kako da napravim 5 pretnju u nizu, vidiš da hoće zemljak da me vodi na more, vodit ću te na more. Čekaj, stani, vidiš da zemljak želi da me odvede na more, vidiš da zemljak uopšte nije naivan, čekaj, stani, moram da se grčim. Zlatoko si 100 puta 15, šak ti je prijatelj ovdje, dobro, izvini, nisam vidio. Oprosti, izvini, nisam vidio, pa ne mogu, znaš, vodio bi me na more u nekim pozicijama. Tako je, prijatelju, grči se, sunce ti poljubim, zgrčeno, čekaj stani tu da razvučem pitu, visi ovde, čekaj stani tu pa visi ovde, čekaj stani tu, visi tamo, čekaj stani C5, čekaj stani C5, sunce ti poljubim C5, ili tamo ili vamo, šta je ovo, sunce ti poljubim, visi ovde, čekaj stani, moram ovde, čekaj stani, vodi me na more, čekaj stani, vidiš da će zemljak da me odvede na more, sunce li mu zemaljsko poljubim, vidiš da će da me odvede na more, vodit ću te na more, Fide majstor, Inter majstor, već, kosi zemljače, sunce ti poljubim, kosi je, čekaj stani, vrati se, neno vrati, dobro, slabi sam ovde, priznajem, ovde sam slabiji, nekako sam slabiji ovde, sunce ti poljubim, Dene, nekako sam slabiji ovde, to lako sam slabiji, pojede tu, pojede, ima i toga, znači, ima i toga, sunce ti poljubim, ima i toga, da li je moguće da ima i toga, ima minut više na satu, pa to je najnormalnije ovde, da ljudi imaju bar minut više na satu protiv mene, dođi mi Fide majstore, izvini, imam pravo da pevam, oprosti, izvini, ali imam pravo da pevam, sunce ti poljubim, da li imam pravo da pevam, Dene, gledao sam partiju Nihal, da, ne kaže se šak ti je prijatelj, u pravom šahu nema ništa, nema pričanja, nema ništa.
Živjeli, šta pije kafana, ja plaćam za sve. Postao sam neko igrom sudbine, čak i stani da Gričko i Mičko je. Čak i stani prijatelju, malo Gričko, malo i Mičko je. Čak i stani tu, visiš tu je. Prijatelju, valjda mogu da remiziram ovu poziciju nekako. Šak ti je prijatelj, šak ti je prijatelj. Vidi ovo, nije ti ništa, pratim tobe dva i tu da pojedem. Tobe dva, tobe dva, nikom ništa. Čak i stani, ne razvuci pitu. Čak i stani, dođi mi vele majstore, fide majstore, koji si od te dvojice, sunce ti poljubim? Visi cela tabla, sunce ti poljubim, LB2, neki, LD4, LB2, neki mat. Znači, može da zagrmi tabla, pazi. Prijatelju, ovde moram da zapalim tabla, ti vidi šta ćeš. A, ima i toga, znači. Čak i stani, ima i toga, sunce ti poljubim, šah ti je dene, šah ti je dene, sunce ti poljubim, imam top C5, među potaz, imam šah ovde. Vidi ovo, brate, mili, pa da li je moguće, good game, sir, pa da li me zezaš, jed, nevjerovatno, brate, good game, sir, good game, u dve lepe, u tefteriši tamo dve lepe, čak i stani Ljekinova odbrana, čak i stani Ljekinova odbrana, sunce ti poljubim, čak i stani popravljam namještam, e, moj DNA, znaš kako se kaže, e, moj DNA, odve me čovek na more, daj mi je Fudex, alo, Fudex, naručujem tamo, vidi ovo, brate, mili, čime ćeš tu da uzmeš, prijatelju, treba mi za novine, jed, prijatelju moj, koje su ti cipelice broj? Igra dobro čovjek, pazi, moram da ti priznam, igra dobro čovjek, neke pozicije prepodnet, a neke i popodnet. Čak i stani prijatelj, visiš ovde. Čak i stani prijatelj, otvorio si mi ja liniju, pazi, može da zagrmi. A ovde što visiš, to tebe ne zanima. Sunce ti poljevim ja, pojedem tu, Gricko i Micko. Možda hoću, možda neću, možda ću tu pa tu. Čak i stani da ti ne dozvolim, znaš da me malo čačkaš sa skakat C5 ili lova C5. A što nije vidio, nije gledojet. A što je nije čovjek vidio, nego nije gledojet. Prijatelj, ovo se definitivno neće završiti remijet. A ti se smeji, ja ću da se smejem. Tako je, prijatelj, u tikvu je. Tako je, prijatelj, u moju tikvu. Čak i stani Gričko i Micko jednom je. Čak i stani prijatelju ili B5. Čak i stani B5. Čak i stani sa idejom da se prebacim preko Ibarski na rolovano je. Prijatelj, ako dođe tu Magarinjo, bazi, može da bude lepa je ko sam, a ima i stan. Čak i stani da vidimo neke pozicije. Prijatelj, imaš crnog lovca? Sve na crno, to smo se složili. Tako je, prijatelju moj, B6. Ili pojedem ovde jednom. Ajde pojedem ovde, ću da vidimo čim će da pojedeš. Tako je. Čak i kralj E2. Čak i stani, prijatelju, kralj E2. Imaš crnog lovca, sve na belo. Joj, lepa će da bude. Čak i stani, volim ove sa titulom. Čak i stani, volim ove sa titulom. Tako je, prijatelju moj, dobri. Čak i stani, pojedem. Ajde vidimo čim će da pojedeš ovde. Treba mi za novine, izvini. Tako je, čak i stani da ti ne dozvolim neke pozicije, što se kaže, sa idejom prebacivke preko Ibarske na rolovano, sa idejom tu pa tu. Tako je, prijatelju moj, joj, što će da bude lepo, joj, što će da bude lepo protiv Intermajstora, dođi mi Intermajstore, ovaj ti prijatelju ne radi, trenutno ti ne radi taj, a ovaj udara u drvo ovde, dobro, i F4, ili G4, ne ne F3, sa idejom G4 je. Sa idejom G4, sa idejom skakač B3, prebacivke tu pa tu, možda, možda u nekim pozicijama, tu, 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 neko te zove, tu, tu, tu. Vidi ovo, brate, mili, čovek se definitivno mene ne boji, brate. Pa prijatelju moj dobri, trebalo bi da se bojiš. Čekaj, stani polako, kako da se prebacim preko Ibarski. Čekaj, stani ovo me ovde, eti. Tu, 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 aca, zrve me zapratio, hvala ti puno, eti. Čak i stani malo da vidimo kako dišeš, prijatelju moj, koje su ti cipelice? Pa moram malo da vidimo, znaš, neke pozicije, kako se igraju, prepodne, neke popodne. Čak i stani tu pa tu, možda, ili G4, ako odigra F4, bit će na crnom, daće mi polje na E4. Dođi kod Dekija, vidite. Dođi kod Dekija, sunce ti poljubim, a pratim tu, dobro. Čak i stani, tu ću da pojedem jednom. Prijatelju, ovaj ti ostaje dalje ovde, ali tako? Ali tako, dobro, znači sad si vratio Magarinje nazad, vidite. Čak i stani tu pa tu, kako da dođe Magarinje na D5? Kako, prijatelju moj, da dođe Magarinja na D5? Znači, preko Ibarske, dobro, to je jedna ideja. Čak i stani polako, eti. Znaš kako se kaže, čak i stani, gde ćeš? Čak i stani tu, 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 neko te zove, tu, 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 neko te zove. Kako da se prebacim? Čak i stani, prijatelju, moraš B6 da odigraš? Moraš, prijatelju, prvo B6 da odigraš, e tako. E sad možemo da diskutujemo o nekim pozicijama ti i ja ovdje. Čak i stani, opet se vratim, sad ću na crnom, izvini, sad ću na crnom. Čak i stani, ajmo polako, sad polako, eto. Aca, Zrenjanin, 100 puta 50, hvala ti puno, eto. Čak i stani, polako, prijatelju moj, joj, što će da bude, pa dođi preko Ibarske. Čak i stani, prijatelj, idem preko Ibarske, eto.
čekaj, stani prijatelju moj, ja odo preko Ibarske, ti mora da dokažeš ovo. Čekaj, stani, su već B4-ica i Milojica. Sad idu već B4-ica i Milojica. Da li mogu da ga odvedem na more ovde, sunce li mu poljubim? Pa svi su na crnom DNS, sunce li mu poljubim? Vi si tu, čekaj, stani B5 i onda opet kradem, vrati se nazad. Ili pojedem ovde jednom, eto. Nikad nisam znao, znaš kako oni kaže, čekaj, stani, vrati se, eti. Idemo, Zrenjanin, idemo, nebitna persona je došla na kanal, gde si zemljače, kako si, šta radiš, nemate da se vratiš. Na G5, G4 u tikvu, to smo se složili, eti. Pa naravno, eti, moram da daš, preko Ibarski dovedem svog kralja u igru. Tako je, prijatelju, imaš crnog lovca, sve na crno, eti. Na F4, kako bi dobro, ako bi odigrao F4, vrati se, neno, E4 u tikvu. Čekaj, stani, prijatelju, pojedem ovde, pojedem negde, et. Oprosti, izvini, u srcu mi mesta za još dva života i ljubav i 200. Čekaj, stani, polako, et. Znaš kako se kaže, prijatelju moj, čekaj, stani, dećeš, et. Čekaj, stani, da mi ne stručiš zastavicu, sunce li mu poljubim, fide majstorskoj, inter majstorskoj, ili već koju titulu ima, sunce li mu poljubim, čekaj, stani, polako, et. Čekaj, stani tu, možda nekako da se prepakujem. Možda, sam rekao. Visiš tu, prijatelju. Gričko i Mitko. Vidi ovo, sunce ti poljubim, izađe na vrat. Zemljaković na vrat. Čekaj, stani, moram da se s Grčićem i Lenka, eti. Ne znam da sam ja pričao da s Grčićem i Lenka, eti. Možda i jesam, možda i nisam, eti. Čekaj, stani, drži vodu dok majstori odu, eti. Pa G4, Dene, šah, Dene, sunce ti poljubim, Dene, G4, šah mu daj jedan, da vidimo kako diše. Vidi ovo, eti. Dođi, idemo na taksi, prijatelju. Prijatelju, ovde će da se jede kao na slavi, eti. Čekaj, stani, pojedem ja nešto, eti. Dobro, razvuci pitu, eti. Dođi mi, inter majstore, dođi kod deki, eti. Pa dođi kod deki, ja sunce ti poljubim, neće tebi deki ništa, veruj mi. Čekaj, stani tu, eti. Good game, sir. U, brate, 200 poteza. Marijan došao kao, odlično, uvek dobro. Kese, navali narode na kese. Čekaj, stani, sunce ti poljubim, dođi mi inter majstore. Vidiš da je Žilavko i Slavko, ništa mu nisam mogao, 200 poteza. Sunce ti poljubim, čekaj, stani C6. Čekaj, stani C6, A6. Neki novi ideje, ti jagnjence, klasično za IG. Pazi, ne obično, nego klasično za IG. Čekaj, stani tu, et. Jagnjence 100, Henry 100, hvala, et. Pazi, nije to bilo koji sa IG, nego klasično za IG. Čekaj, stani 200 poteza. Sunce ti, poljubim, vidiš me. Vidi ovo, et, F5 u tikvu, et. F5 u tikvu ili Gricko i Micko ovde, et. Nikad nisam znao, ali C5. Zapalim celu tablu sa C5. Sunce ti poljubim, visi tu, et. Najviše volim kad dobijem na vreme, et. Klasično znači, et. Da. Alo, baba. Dođi, baba, visi tu, prijatelju. Visi kao luster. Ako pojedeš tu, visiš tu, u nekim pozicijama. Ako, smijem da kažem, u nekim pozicijama, visiš tu, prijatelju. Ne vidim šta si video, pojedem ovde, visi tu. Ma pojedem ovde, brate, pa ti sudije dokazuje. Ma pojedem i ovog, na dama D24, brate. Ma igram za sve pare, brate. Tako je, prijatelje moji. Dođi mi inter, ma isto, ore. Ma za sve pare, brate. Ma ovde, sine, ma igraj ti, ja ću pevati. Ma igraj za sve pare, brate. 2-4, ma tere, vozi dalje. Znaš kako se kaže, prijatelju, E5 u tikvu, tere, vozi dalje. I dama H4, u nekim pozicijama, može da zagrmije. Čekaj, stani polako, et. F5 u tikvu. Skakače 3, gde da ti dam ovu zver, je. Pa gde, prijatelj, ovu zver da ti dam, je. Pa čekaj, gde, prijatelj, ovu zver da ti dam, je. Sad ću da pojedem tu i F5 u tikvu, et. Sad ću, prijatelju, da pojedem tu i F5 u tikvu, ako se ti slažeš. Ili odmah F5 u tikvu, je. Nikad nisam znao, et. Sunce ti bolje. Čekaj, stani, dama C7 takođe, et. Visi tu. Takođe, prijatelju, dama C7, et. Ovo će da bude lepo, je. Sad se teko gdje htio je G5 u tikvu. Ali, et. Ja, ali dođi mi inter, majstore. 2-4. Idu 4, sunce ti poljubim. Ide 4 i Milojica. Tako je, prijatelju, moji dobri. Čekaj, stani, pojedem i F5 u tikvu, je. Prijatelju, ova se partija definitivno neće završiti remijem. Pojedem i E4.
nikom ništa. Ne, ne, ovo mi smeta, ovo mi smeta, čak i stani F5 u tikve. Čak i stani polako, joj, ćuti, čak i stani da protrnem. Tako je, prijatelju moji dobri, čak i stani, pomeri se, kad si u masi, ona stara narodna skloni se, et. Čak i stani E4, čak i stani da zatvorimo životinju, et. Znaš kako se kaže, čak i stani da zatvorim životinju, et. Vidi ovo, 4 pešaka, sunce ti poljubim. Prijatelju, gde ćeš ti ako ti ja dam, kako me Bog dao, da ti dam jedan šah samo, kako me Bog dao, dao me Bog za neke pozicije, čak i stani polako je, ako stanem lovcem na C6, predaš odmah, pazi. Ako, prijatelju, stanem lovcem na C6, predaš odmah. Takni me, takni, polako se primakni, nežno dodirni, djavole, joj, nemirni. Šak ti je, prijatelju, jedan jedan. Ćo ti, nemoj da skidam kajš. Rekao sam 100 puta, nemoj da skidam kajš, joj, čak i stani polako. Ovo, bukvalno može vidite, samo kod mene na kanalu. Paja, raja, vlaja, gaja i tako dalje, et. Mnogo pijunaca, pazi. Siđi do reke, Dene, prvi deo, et. Siđi Dene do reke, prvi deo, et. Čak i stani gomila.com. Dođi mi Intermajstore. Još što volim ove sa titolom, et. A u sunce ti poljubim, ovaj zemljak se definitivno mene ne boji. A što će prijatelju taksi da krene, to tebe ne zanima, brate. Prijatelju moj, koje su ti cipelice, broj? Čak i da uvedem životinju. Joj, kakva pozicija. Čak i stani polako. Kakva pozicija, sunce ti poljubim, čak i stani da uvedem zver u igru, et. Čak i stani, prijatelju, da uvedemo zver u igru, et. Čak i stani LD5, čak i stani LD5, čak i stani LD5, sunce ti poljubim, čak i stani LD5, top D5. Moje promenimo po jedno drvo, zemlja, čak i stani prebacivke. Izvini, prijatelju, ne daš mi da se prebacim preko Ibarske, dobro, B5 može, et. A ovo, brate, nevjerovatno, imam 42 pešaka i životinja je na E5 koja radi. U tefteriši tamo, et. Pretim tu da pojedem, prijatelju moj, koje su ti cipelice, broj? Sunce ti poljubim, nikad bolja partija, sunce ti poljubim, nikad bolja partija. Vidi ovo, tu, et. Prijatelju, gde ćeš ti, sunce ti poljubim, prijateljsko? Možda neki šah ovde, et. Možda taksista može da krene u nekim pozicijama. Partija, sine, za novine, et. Partija za novine, sunce ti poljubim, partija za novine, et. Jedi, prijatelju moj, jedi, prijatelju moj, nemoj da si gladan, prijatelju moj, jedi, prijatelju moj, nemoj da si gladan, et. Vidi ovo, ovi će stvarno da pojede, et. Ovi stvarno pojede, sunce ti poljubim. Ja se šalim, zezam, ovi pojede sve, et. Pazi, ja se šalim, zezam, ovi zemljak pojede, on uzo i moje, et. Pa ne možeš, prijatelju, tako igrati pre podne, et. Ne možeš, prijatelju moj, tako igrati pre podne. Dama D4, predam odmah, tako, dama F6. Naravno, čekaj, stani, možda se zgrčim, et. Možda mogu da ga vodim na more ovde, nekako. Možda, prijatelju, mogu da te nekako odvedem na more. Možda ću, prijatelju, da te odvedem na more, et. Dođi, dođi, dođi kod neki, et. Dođi kod neki, sunce ti poljubim. Moram da remiziram, sunce ti poljubim. E, moj Dene, iz one pozicije, što bi rekao naš narod, ume samo da se dere, pazi. Što bi rekao naš narod, ume samo da se dere. I remi, remi. I remi, remi. Good game, stani.